IMF je potpuno stao iza naših, da kažem, naše ekonomske politike i planova za ovu i za narednu godinu. Mi smo dogovorili i dodatne aktivnosti, pre svega MMF sutra ima u Austriji zakazan sastanak sa 10 najvećih srpskih banaka, odnosno njihovih majki, i gde će se razgovarati o tome da se ne smanjuju krediti, ono što se zove cross border, znači da se kreditna aktivnost prema Srbiji ne smanjuje, što će imati izuzetno povoljan uticaj na makroekonomsku stabilnost, na našu privredu, pa i na naše stanovništvo kroz mogućnost da banke koje ovde operišu ne smanjuju ni svoju svoju eksponiranost prema njima. Moram da kažem da je situacija dosta ozbiljna i da niko ne sme da potcenjuje njenu ozbiljnost, ali isto tako da je vlada čvrsto opredeljena i da ima program koji će omogućiti da se prevlada ekonomska kriza uz poštovanje principa o kojima smo govorili. To su jedinstvo, to su solidarnost i to su kontinuitet.